Na kraju još jedne školske godine ispraćamo generaciju na koju smo posebno ponosni, jer je ostvarila iznad prosečne rezultate, ali prezentuje školu na najbolji način, istakao je direktor Osnovne škole Sutjeska Mirko Puzović. Pre svega, zadovoljan je kako je protekao završni ispit, a poželio im je i uspeh u budućem školovanju. Ova generacija imala je dosta talentovane dece, među kojima je 6 Vukovaca. Đak generacije Aleksandra Malića, najbolji sportista je Mihajlo Marković. Ovo je uspeh čitavog odeljenja i svi smo mi đaci generacije, istakla je Aleksandra Malić. Svih 8 godina sam učila, redovno naravno, nije bilo uopšte lako, ali trudom i radom se sve može postići. Položila sam prijemni ispit za novo informatičko odeljenje u gimnaziji, koje se otvara ove godine. I šta negde očekuješ, što je perspektivan smer i čemu se nadaš? Šta će negde biti tvoje možda zanimanje? I dalje razmišljam i dalje ne znam šta ću dalje, ali znam da odatle mogu dosta fakulteta da upišem i onda bit će mi lakše da se odlučim nekako. I to je, dosta toga je vezano za informatiku, tako da možda i to mi bude nekako prekretnica šta ću upisati. Škola velikog srca, kako je zovu za roditelje i poštovaoce, održala je svečani roditeljski, koji je započeo filmom u slikama, o sada već svršenim osmacima, oni nekad i sad sa njihovim nastavnicima. Učenici su sa svojim nastavnicima i učiteljima pripremili prigodan program koji je bio namenjen pre svega roditeljima, ali i poziv budućim đacima. U pripremi svečane priredbe učestvovali su muzička, recitatorska i literalna sekcija i njihovi mladi talenti. Zaboraviti ni gumene patkice za poslednje ekskurzije.
Postoje toliko uspomena koje je nemoguće opisati i prepričati. One se moraju doživjeti. Ostalo mi je da se zahvalim nastavnicima, direktoru škole, a posebno našim raznim starešinama, koji su nas trpili svih ovih godina. Hvala vam za sve opravdane časove, odložene vaše zadatke i najviše pruženu ljubav i podršku. Posebno mi hvala za titulu đaka generacije, koja bez vas ne bi postojala. Sada vidim da su se sve ove godine ispunjene trudom i radom isplatile. Drago mi je što mogu da predstavljam našu školu i generaciju na ovaj način. Najveću zahvalnost dugujem svom odeljenju, koje je svih ovih godina stajalo uz mene i podržavalo. Znajte da ćete svi zajedno zauzimati poseban deo ovog srca i da smo svi mi zajedno đaci naše generacije. Učestvovao je na mnogim takmičenjima i osvojio zapažene rezultate. Među nama je reprezentativac Srbije, prvak Srbije na školskom prvenstvu, pobednik Kupa Srbije i poslednje tri godine prvak Srbije u karatu. Pozdravimo velikim aplauzom u podnesu godine Markoviću. Ovim učenicima osnovna škola Sutjeska, kao i njihovim nastavnicima, ostaće u najlepšem sećanju. Sa ponekom suzom i sa osmesima na licima, mali maturanti ostavljaju za sobom jedan bezbrižniji deo života. Sada je vreme, kažu, za nove izazove i životne ispite koje su pred njima. Videćemo se ponovo kroz 4 godine, kažu.